Kada je početkom leta 2017. Nikola Mujanović na stadionu u Istanbulu pogledao u pravcu letvice podignute na visinu od 2 metra, video je i granicu koja kvalitet od proseka razdvaja. U susret 16. rođendanu krenuo je zaletom koji je, ispostavilo se, vodio ka konačnoj odluci da ostane u svetu atletike. Da li postoji neki moment za koji možeš da označiš kao moment koji je presudio da ostaneš na zaletište? Pa recimo prošle godine kad sam bio treći na Balkanijadi, tu sam baš znao da ću biti još bolje i bolje i da ću osvajati još više i više. Let preko letvice u Istanbulu pre godinu dana odredio je početak internacionalne karijere mladog skakača Novosadske Vojvodine. Prvi skok preko 2 metra visine i lični rekord 2017. za godinu dana, što u dvorani, što na otvorenom, popravljao je 8 puta. Da bi tačno godinu dana od leta preko 2 metra na istom mestu u Istanbulu postavio važeći lični rekord. 2 metra 12 centimetara. U međuvremenu, Mujanović je na evropskom prvenstvu mlađih juniora u mađarskom Đeru skokom od 210 osvojio bronzanu medalju, jedino odličje za Srbiju u tom uzrastu na kontinentalnom nivou. On je u posljednjih godinu dana napravio jedan izuzetno veliki napredak, čak 12 cm. Njegov lični rekord je prošle godine bio 2 metra, skočio 2.12 ove godine. Za nijansu manje na evropskom prvenstvu da osvojio medalju, tako da sam u principu jako zadovoljan ovom sezonom do sada, tako da Argentina je praktično samo jedna nagrada za sve to što je on do sada uradio. On je praktično već počeo da takmiči negde početkom maja meseca, od maja do oktobra, to je već jako dugačka sezona, tako da sam u principu, ne mogu da kažem da sam zabrinut, ali to je jedan otežavajući faktor, jer za njega je praktično taj glavni deo sezona bio završen sa evropskim prvenstvom u Đeru početkom jula meseca, tako da smo uspeli smo treningom nekako da ga sačuvamo, da ja se nadam Argentina napravi dobar rezultat. Nećemo o prognozama, prognoze često znaju da budu i nezahvalne, ali šta je to čime biste bili zadovoljni? Pa vidite, ja sam do sada jako zadovoljan sa onim što je on uradio. Ja bih voleo da on na tom takmičenju bude na jednom nivou na kojem je bio na evropskom prvenstvu, što neće biti ni malo lako, ali ako dođe u situaciju da se bori za visok plasman, ja sam ubeđen da će on to i da napravi. Atletski klub Vojvodina, čiji je Mujanović član, sedmi put uzastopno konkuriše za epitet najuspešnijeg atletskog kolektiva u Srbiji. U znatnoj meri poziciji Novog Sada kao atletskog centra Srbije više od pola veka doprinose skakači različitih profila, s motkom i bez nje, udalj, uvis, utri, skoka, svejedno. Minulih godina titulama Ivane Španović i Milice Gardašević na kontinentalnom nivou pridružio se i Nikola Mujanović kao nova snažna karika u lancu tradicije sjajnih skakača. Uz njih i vrhunski desetobojac Mihajl Dudaš, koji je skokovima uvis, udalj i smotkom postavljao temelje medaljama kako u juniorskoj, tako i u seniorskoj konkurenciji. On je od kad se pojavio na stadion, mislim, bio već za glavu više od mene, tako da, a to je bilo pre 5 godina. Tako da se za njega definitivno uvek govorilo da će da poraste dosta, da će da bude do 20 i tako da. Ono što ja vidim kod njega jeste motorika koja prati tu visinu i tu te ruke, te noge i sve ostalo, a definitivno vidim u njemu jednog ozbiljnog sportistu, kako fizički, tako i psihički, zato što je u pozitivnom smislu baraba, zna da se pofajta kada to treba i zna da osvoji najviše odličje. Evropsko prvenstvo u Đeru, gde je Mujanović osvojio bronzu, kako je i njegov trener Feđa Kamas isvedočio, bilo je označeno kao vrh piramide aktivnosti Srpske atletske nade iz Novog Sada u godini na izmaku. Ispostavilo se, međutim, da je rezultat iz Đera predstavljao i osnov za produžetak takmičarske sezone putovanjem u Argentinu i učešćem na Svetskoj olimpijadi mladih. Evropsku bronzu sam osvojio, a ovde tek treba da osvojim, tako da ovo mi je sada prioritet. Za evropsko prvenstvo je bila tempirana forma, a ovde je sezona produžena za mesec dana. Koliko je ostalo rezervi, snage, a i motiva u Nikoli Mujanoviću? Pa motiva je ostalo i snage takođe, ali sad da li će to biti dosta za nešto vrhunsko, vidjet ćemo. Još ja se nadam, spremam se polako i vidjet ćemo. Da ti je neko prethodne sezoni ponudio 2.12, ili bi rekao ok, prihvatam? Pa nisam baš siguran da li bi prihvatio. Ali, mislim, sada kad mi ponude, recimo 2.16, prihvatio bi. To mi je sledeći cilj. A cilj 2.16 u ovoj godini? Da, to je državni rekord, pa ciljem da ga izjednačim ili oborim. Kojim bi rezultatom bio zadovoljan u Argentini? U Argentini?
po ličnim rekordom. Znači sve preko 2.12 meni super. U susret punoletstvu Nikola Mujanović kreće sa zavidnim rezultatom i značajnim međunarodnim iskustvom skakača u vis. I sa perspektivom koja nagoveštava mesto u nizu besmrtnih vojvodininih skakača koji su oplemenili vrednost srpske kraljice sportova. Osnov verovanja u sjajnu perspektivu mladog atletičara moguće je izvesti na margini iskrenog monologa trenera Kamasija. Veoma, veoma odgovoran, simpatičan, vole ga drugari, tako da to ono što meni treba, to najvažnije. Čak mnogo važnije od atletike, ali to treba da bude na kraju posljedice dobrog rezultata.